da ti ona obezbedi nazad. Apsolutno, Ivana, puno ti hvala što si bila moja gošća hvala danas. Tebi. A mi, poštovani gledaoci, naš cenjeni prijatelj i pevač Bojan Milanović, koji je vaše srce osvajao mnogo puta u toku svoje karijere, obradovat će vas i ovog puta, naravno, u našoj emisiji U Eko popodne. Danas premijerno emitujemo davno najavljeni spot za pesmu Vranac, koja je snimljena još davne 2000. godine, dok je spot za pesmu snimljen prošle godine u toplom kutku Sokobanske kafane Stara Vodenica. Kako sam pevač otkriva u pesmi, ima želje za mostovima davno srušenih prijateljstava, tragova veoma bitnih ljudi kojih više nema, mnogo emocija, snage i nečega što se dugo i tiho nosi u duši, nade, da smo za korak bliže davno prohujalim vremenima. Uživajte u pesmi Bojana Milanovića Vranac, pesmi o prošlim vremenima i setite se svih koje volite i svega što vam znači.